preko druženja je tako lepo delovao i obećavao da negde sada kao da imate... Mićo, ali ja pričam, ja nisam završila rečenicu. Evo, ja ne znam, Ivana, ne mogu li da čujem? Jel misliš da je negde možda potrebno malo više tolerancije? Jer vi ste se posuđili oko neke igrice i otišli u neku svađu gde nema kraja, a kad pogledaš... Ne, otišli smo tamo gde treba. Problem. Izvini, Ivana, što sam te prekinula. Ne, ovo je tvoja tema i ti znaš bolje. Da, mislim da smo otišli tamo gdje treba. To je ono što sam ja rekla za stolom, kako je pre pitanje, nisam plakala zbog pitanja, ovo je bilo tik pred emisiju, takva sam došla nervozna u emisiju zbog ove rasprave i svađe, zato što sve ovo što sam rekla u tom trenutku sam i mislila, rekla sam ti, hoćeš ti kažem šta mislim, u tom trenutku sam mislila, jer smo imali tu raspravu u ponedeljak, gdje on meni tako isto, nije on meni, ne mogu da kažem on meni prijeti, ja raskinuću s tobom, ne. Ali kad dođe, kad mi kaže, na primjer, u tom bijesu i u toj nekoj našoj raspravi, e, znaš, kao nastavimo li ovako, znaš, bit će... Nemoj to da mi govoriš. Zašto ja tebi to ne govorim u raspravi, razumiješ? Mogu ja u raspravu da budem bezobrazna toliko, vjeruj mi, ozbiljno, pa di ja kažem neke stvari, ali ja se imam... Evo, pričaj, Anđelo, pričaj. Ja imam toleranciju, ne želim nekako u tim raspravama da izgovorim možda neke riječi koje će me sutra koštiti, pa će mi on reći baš ovo što ja njemu kažem, jesi li u toj raspravi to mislio, jesi li to... Nego gledam da se maksimalno smirim i da vodim koliko toliko normalan razgovor, razumiješ? A on u tim raspravama ne bira, prosto, eto tako, nekad i kaže mi, e, kao... I ispada kao da mi prijeti raskidom i onda, na primjer, meni tu dođe pitanje, dođe njemu tači, jesi to Anđeli prijetio raskidom? I onda ja stanem ovako, znaš... A moraš da razumeš malo i gledalce. I misliš da je malo grub u tim rečima? Sad sekno, evo, danas smo to pričali. Ja kad kažem ne želim više s tobom da pričam, to ne znači da sam ja raskinuo s tobom. Nisam, ja samo ne želim tom trenutku više tome da pričam. Ja nemoj me praviti onda! Danas smo to pričali, baš sam imao jasnije. Okej, ja neću, ja kažem, neću tako da ti kažem. Ali to nije, da sam ja hteo, kako se zove, njegovost... Ali uvredi to ženu, kad... Ne, ali ne mogu... Zamisli da ti neki dečko tvoj kaže za 3 dana. Čekaj, razumijem i nju. Da, ali kad smo već došli do ovde, kad kažem ne mogu više, neću o tome sad više da pričam, krenuli smo. Nema, u tom sekundi ne možemo više ništa da radimo. Pusti me, nema veze, neću pričam više o tome. Jel bi ti pomoglo, na primjer, kad biste normalno popričali, kad bi joj rekao, Danđela, kad vidiš ono da već krećem u tu crvenu zonu, idi, prošetaj malo, okupaj se, operi tu kosu, treba ti 3 sata da je opereš kolika. Naravno, ne, naravno, ali ovdje se sad, ovdje smo već krenuli. Sada da nas, ja kažem, sada sad nastavimo dalje tu priču, ne možemo, znam da treba još vremena. I već sam ono, stani više, nema veze, neću više pričam o tome. Ili s tobom, to ne znači da ja ne želim više da pričam s tobom. Danas sam je pitao, ako ti ja kažem, završili smo nešto, ti bi me pustila, je li tako? Ona kaže, ne, pa to ti kažem, prišla bi, opet tela bi, pričaš, ne znam šta. Ali uopšte mi nije bilo u glavi da ja sad ne želim više uopšte da pričam s njom. Ona je za te stvari jako veliki bukvalista. I ona je ponosita i ne voli to ni da čuje. Meni tako deluje. Pa naravno da ne voli. Ali to su neke stvari koje su apsolutno normalne. Mene živo zanima da li bi jedna cura u ovoj kući odgovarala da je dečko u 3 rasprave 3 puta to isto ponovi. Šta redom? Isto, pa tu isto neku kontekst. Ostavim. Ne, ali zvuči sada tako u mojim očima kad čujem tu rečenicu malo češće. Nebitno, u mojim ušima. Vidiš da nisam dobra, ja ti samo ponavljam da nisam, da mijenjam neke riječi stalno. Da, ali, nije, ali danas sad pričaš nešto drugačije od onoga što smo pričali popodne. Šta? To si sve što si rekla, ti si shvatila si da nije to tako, ja sam naravno ti objasnila. Naravno da nije. Samo kažem da mi je u tih par rasprava vezano do juče to tako zvučalo. Mi smo sada to riješili, on mi je rekao naravno da to ne mislim. Mislim da ću da pretjerim sljedeću, da ću da pričam s tobom ili ću da završimo ako ne, baš ne možemo. Mislim da kažem, neću sad s tobom više da pričam. Da. Ako je to sad, ako ti... u vezi koja si bila, bilo koja je shvatila to kao raskid ili kao pretnju raskidom, onda nek ide živo. Da, morate, vas dvoje ste okrenuli i tako lepo da možda se niste dovoljno upoznali da vas dvoje kad bi seli normalno da konkretizujete vaše probleme i da ti njoj kažeš kad vidiš da sam dovde, idi prošetaj. Ti ga izreštuj. Rekao mi on to, ja to ni ne rad. Ja vjeruj mi. Ja sam sve to rekao. Ja nema tu ništa što s toga tiče. Ja sam sad krenuo sa njene strane da bude neke stvari koje ona kaže da ja eto ispoštujem da ne, eto i to ne kažem. Naprimjer tako nešto da ne bi bilo. Ali ja ne mogu da i objasnim da u nekim tim trenucima kad ne možeš mirno da pričaš, ne znači to ja, skloni se od mene, gotovo je, to znači sama. Ti treba, a da, to nisam, da, ja sam rekao shvatila par puta, da je bolje
Ako ovako ide, da ne budemo zajedno. E to, bravo, da. A ne, ali sam rekao, ne želim da budem s tobom. Sam sam rekao, da, ako ovako ide, onda, žele, onda bolje da ne budemo zajedno. I ja to malo kačujem. Ne, ali... Ja to kačujem. Meni je bolje da si mi šamar opalio nego da toče. Ma sam nešto... Ti si ponosita, tebe reči iznerviraju. Nema veza, ako se smiriš, ja ne znam koga ovo ne bi iznerviralo. Poslije dva sata, pa ne bi iznerviralo. Ja bi te iznerviralo, brato. Izvini, Ivana, da ti ovo neko... Ne bi te iznerviralo, aj sad, ajde, pa nema veze, brate, evo, možeš i da pita. Da, ali mene zanima što će reći za drugari, a pre toga idemo na reklame pa ćemo komentarisati ovu temu. Ko mi je marnuo, ja? Ja, ovo...